bi me udavila, ili kić mu savila i skroz ošašavila. Neka glupa pravila u crno me zavila. Oh, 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 oh. Alo, jel čuješ? Nemoj da psuješ, nemoj da pljuješ po podu. Kad okolinu zagađuješ i truješ, obavezno povuci vodu. Postoje pravila, pravila, da bi me udavila, ili kić mu savila i skroz ošašavila. Neka glupa pravila u crno me zavila. Oh, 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 oh. Strogo zabranjen pristup na gradilište. Kažnjivo je pušenju kretanju, kažnjivo je pušenju kretanju. Ne govori o stroju majmune. Ja sam rastao uz rock'n'roll. Mislim, prve grupe koje sam ja čuo na jednom gramofonu koji je moj otac donao iz Radio Beograda, to su bile trake koje mu je poklonio gospodin Nikola Karaklajić, doajen, mogu da kažem, jugoslovenskog rock'n'rolla, čovjek koji je na neki način uveo rock'n'roll u ovu zemlju, sa njegovim emisijama Sastanak u 9 i 5, a kasnije Večer uz radio. Znači, te prve trake koje sam ja dobio, to su bile trake sa Kingsima, sa Elvis Presleyem, tako dalje. Ali ja sam rastao uz tu muziku, onda kasnije uz Radio Luksemburg. Slušao sam sve što je bilo aktuelno i što se vrtelo u Evropi i u svetu. I prosto živeo sam taj neki rock'n'roll život. Pravila postoje, kad se dvoje vole, mama ti je rekla, ne daj prve noći. Riblja čorba je moj život. Mislim, ja sam kao klinac, kada sam slušao te bendove engleske, američke, i kada sam uzeo prvi put gitaru u ruke, svirao i maštao da ću jednog dana stajati na bini sa svojim bendom pred puno ljudi i tako dalje. Međutim, moje maštanje nije toliko daleko otišlo da sam mogao da pretpostavim da ću svirati pred 100 ili 200 hiljada ljudi. Eto, na Beer Festu prošle ili preprošle godine kažu da je bilo 200 hiljada ljudi na Ušću. Svirali smo recimo na Maksimirskom stadionu u Univerzijadi 80. godina, bilo je 100 hiljada ljudi u Zagrebu. Bilo je jako velikih svirki. Znači, nisam mogao ni da pretpostavim da ću doživjeti da stvarno moj bend bude toliko veliki bend, da ću prodavati milione ploča, da ću proputovati ceo svet, da ću otići u Australiju, da ću svirati, ne znam, kod Sidnejske opere ili u Njujorku ili u Torontu i tako dalje. Ali ja sam sve sa Ribljom čorbom stvarno to doživeo. I mislim da nije bilo Bore, sigurno to se sve ne bi ostvarilo, jer ja sam pre Riblje čorbe imao band koji se zvala Grupa SOS i nažalost sa Grupom SOS ja se nisam mrdnuo dalje od nekih seoskih slava, socijalističkih slava i igranki, ali onog trenutka kada smo Bore, ja i Vic, koji je pokojni Rajko tada, napravili Riblju čorbu i snimili Lutku sa naslovne strane, to je sve krenulo ovako. Mislim, za bukvalno par meseci Lutka je prodata u nekih 100.000 singlova. Album Kost u grlu je prodat u 100.000 primjeraka, da bi doživjeli da Mrtva priroda, naš treći album, bude prodat u 560.000 primjeraka. Ozbiljna i previše stroga, jedna od onih koje nikome ne daje, a ja sam ne voleo i više od toga. Bila si u nekom sasvim pogrešnom filmu koji se strašno davno prikazivao. Nisi prestajala da se voljaš, a ja sam se nadao i očekivao. Ja sam se ložio na tebe, ja sam se ložio
sam se ložio na tebe, a ti si bila mrtva, hlada, ti si bila mrtva, ti si bila hladna. Tiče mog nekog muzičkog stvaralaštva, tako da kažem, ja sve pesme koje sam napravio i koje sam smatrao da su dobre i da su kvalitetne, ja sam ponudio Riblje čorbi. Znači, ako sam siguran da je neka pesma dobra, ja sam rekao, Boro, imam dobru pesmu, ćeš da čuješ, i nije se ni jedan puta desilo da Bora i momci iz benda kažu, nemoj to, mislim, daj, napravi neku drugu pesmu. Bila si u nekom sasvim površnom filmu, koji se strašno davno prikazio. Nisi prestajala da se ponaš, a ja sam se nadao da ga čekivam. Ja sam se ložio na tebe. Nisam želao da napravim neki solo album od nekih muzičkih otpadak. Mislim, meni solo album nije potreban, meni neko dokazivanje u mom muzičkom stvaralaštvu nije potrebno. Ja sve pesme koje sam napravio, za koje smatram da su dobre pesme, ja sam dao čorbi i 90% tih pesama su bile hitovi u opusu Riblje čorbe. Ja sam sa Borom napravio Ostani đubre do kraja, napravio sam Ostaću slobodan, napravio sam Amsterdam, Celu noć te sanjam. Sad da nabrajam sve pesme, ali te pesme su imale svoje mesto i dobro su prošle, da kažem, kod publike kad je Riblja čorba u pitanju. Jedini moj izlet van Riblje čorbe je ova knjiga, Autobiografija uživo, ali to je jedna potpuno druga stvar, jedna, onako što se mene tiče, mislim, bar po mom mišljenju, lepa priča, i mislim da je to, da je i Riblja čorba i ja da smo zaslužili da imamo takvu knjigu. Tako da sam tu knjigu napisao za sve one koji se osjećaju kao ja. Znači, koji su rasli uz rock'n'roll, koji su živeli neki rock'n'roll život. Srećem puno ljudi i u kontaktu sam sa puno ljudi koji mi kažu, pa evo i mi smo u rockeri u duši, jer stvarno se osjećamo sa tvojom knjigom. Zapisivao, sve mi je bilo nekako, imao sam u glavi taj neki fajl gde sam pakovao informacije u vezi čorbe, i ne samo u vezi čorbe, u vezi mog celog muzičkog opusa. Znači, kad sam počeo se bavim muzikom, pa do čorbe, pa od čorbe 33 godine ukupno koliko bend postoje. Imao sam puno fotografija, imao sam sve čorbine ploče, CD, imao sam jednu knjigu koju je izdao moj kolega iz benda Vicko Milatović, koja se zove Čorbografija, u kojoj praktično su složeni svi datumi, važni datumi u istoriji Riblje čorbe, znači kada su bili koncerti, kada su izlazile koje ploče, tako dalje. Tako da sam imao nešto zašto sam se vezao kad je čorba u pitanju. A mislim da je knjiga vrlo interesantna jer obuhvata i moje detinjstvo i moje odrastanje i onako prikaz Beograda u to neko vreme, 60-ih godina kada sam ja odrastao, pa eto moja prva gitara, pa prvi gramofon, prvi magnetofon, prvi neki koncerti. Tako da ljudi koji su pročitali knjigu kažu da im je izuzetno zanimljiva zato što obuhvata jedan veliki vremenski period
i onako na slikovit način objašnjava ceo moj životni put. Ja sam želeo da knjiga bude dostupna svima. To je osnovno. Znači, nisam teo da to budu neki fakti, neke činjenice, onda to se pretvara, to nije roman. Ja sam voleo da to bude priča o mom životu. Znači, ja sam se prisjećao i nekih dijaloga i nekih priča iz mog detinjstva, sa mojim prvim bendom, doživljaja nekih. I naravno, mnogo mi je lakše bilo da pišem o ribljoj čorbi, jer ipak je to period od 78. godine pa naovamo, koji u svakom slučaju više pamtim nego neke stvari koje su bile 60. godine i tako dalje. Ima tu jako zanimljivih priča i anegdota i lepih priča, pa i tužnih priča. Normalno, kad jedan bend postoji, kad je čorba u pitanju, 33 godine bilo je tu i potresnih slika, i ružnih, i tužnih, ali i anegdota i doživlja raznih. I mislim da je onako, kako mi kažu moji prijatelji koji su pročitali knjigu, lako se čita. A meni je izuzetno drago, jer nisam želao da bude neka knjiga koju ljudi počnu čitaju pa kažu jao, ne mogu, ovo mi je smaranje, ne mogu, pogotovo što ima 600 strana, stvarno je obimna knjiga. Ali mi je veliko zadovoljstvo da ljudi kažu pročitao sam je za jednu noć ili za jedan dan ili za dva dana, znači da se lako čita. Pomogao mi je Saša Gajević, koji je u stvari novinar i publicista koji je zaposlen u Ilustrovanoj politici, koji je praktično i došao na tu ideju. On je rekao, hajde, sedi, probaj da napišeš knjigu, vidjet ćeš kad počneš da pišeš, lako će ti ići. I bio je u pravu. Njega moram da istaknem. Naravno, ljude iz izdavačke kuće Laguna, koji su automatski, čim sam ja pomenuo tu ideju, svesrdno stali uz tu knjigu. Naravno, tu su i lektori, tu su i urednici izdanja i tako dalje, ne pominjem sve, ali cijela ta ekipa koja je radila uz mene, uz knjigu, Milan Ćunković koji mi je jako puno pomogao kada je knjiga izašla u samo marketingu i realizaciji, da ta knjiga dođe do čitalaca. Puno ljudi je tu koji su mi pomogli i ja se nadam da sam uradio dobar posao. Trenutno u našoj zemlji ima jako puno mladih ljudi koji sviraju i to, odmah mogu da vam kažem, sviraju jako dobro. Verovatno zato što im je sve dostupno. Nama nije, mi kad smo počinjeli, nije nam bilo dostupno. Vi sada možete kupiti odličnu električnu gitaru za 100
evra, a ja sam moju prvu gitaru, koja ni na šta nije ličila, plaćao 1000 maraka. Drugo, dostupna je ta muzika, internet i tako dalje. I mnogo talentovanih mladih ljudi ima danas. Mislim da postoji samo jedna kriza, a to je kriza autorstva. Nema mnogo u našoj zemlji mladih ljudi koji će dobro da napišu tekstove na našem jeziku, koji će da naprave originalnu pesmu, koja će moći da se plasira u našoj zemlji. Svi onako teže tom nekom inostranstvu. Zašto? Mislim, ja mislim da svaki mladi bend bi trebao prvo da teži da napravi nešto u svojoj zemlji. Noćni program na radiju, u kujni su buba švabe, voda kaplje u lavabo, sve je ovo bilo džabe. Soba puna od šajanja, nemam kuda ni da bežim. Doživotno ista sranja, pokraj tebe mrtav ležim. U dva će čistači odneti đubre, u tri će doneti jogurt i mleko, u šest ćeš krenuti na posao, u osam ću biti daleko. Postoji velika perspektiva rock'n'rolla u našoj zemlji. Ima klubova, zašto? Ima puno mesta i u Beogradu, sad ne znam po unutrašnjosti, sigurno da ima malih klubova, malih mesta gde može da se svira. I drago mi je da postoji dosta mladih ljudi koji se bave danas rock'n'rolla. Pozdravi iz Tunguzije, soba puna od šajanja, nemam kuda ni da bežim doživotno. Ista sranja, pokraj tebe mrtav ležim. U dva će čistači odneti džubre, u tri će doneti jogurt i mleko, u šest ćeš krenuti na posao, u osam ću biti daleko. Pripremamo novi album. Bore je napisao čak 14 novih tekstova. Sad smo u fazi pravljenja muzike na te tekstove. Uradili smo nekih 5-6 pesama, znači komplet, znači muzika i tekst. Trebamo još da poradimo na tome, ja očekujem jedno mesec, dva dana. I po mojim nekim planovima, ili ćemo tamo negde kasno proleće ući u studio, ili na jesen. Bora je bio najsrećniji kad bi sutra ušli u studio, ja znam. Pošto on čim uradi tekst i bilo kakvu muziku odsviramo preko toga, on kaže sad možemo da snimamo. A glavni mu je alibi taj što kaže hoću da uhvatim prvu emociju. A mi opet iz benda smo temeljniji od njega i volimo da svaku pesmu uradimo aranžmanski, da je sredimo, da bude, da zvuči savršeno. A on opet onda kaže ako se mnogo ispegla pesma, izgubi se ta prva emocija. Tako ćemo se naći negde na sredini. Kada si otišla s njim, bio je 13. mart, taj dan će ostati forever in my heart. Moja soba je bila prazna, ja sam uzalu skrivao bol, a na zidu su igrale senke, like shadows on the wall. Mrzeo sam te danju, a želeo te u snu, znao sam da nikad više, I can't. Stop loving you. Teo sam da budem hrabar, muški da podnesem kraj. Ne, ja neću plakati. Oh baby, baby, I don't wanna cry. Desi se da se umorimo. Ipak su godine tu neke u pitanju, ali dobro, mi smo mladi perspektivan band pa se držimo. Činjenica je da kad su neke dugačke relacije, putovanja nekada, ume da bude umora, ali to se brzo zaboravi kad se popnemo na binu. Ali ima tu jedan fenomen, desi se na primjer da mjesec dana ili ne znam koliko nemamo koncert, eto spremamo novi album, pa i neki period dođe kad nema svirki, pogotovo recimo februar mjesec i tako dalje. Mi se toliko svi uželimo nastupa da prosto se unervozimo. I onda zovemo Ganeta, naših menadžera, kao daj nešto sad, mart, april, da napravimo nešto, ajde zovu ovi, zovi one, se napravi neki koncert. Muzika, ne znam, to ti uđe nekako u krv. I
kad prođe neko kratko vreme da nisi na bini, da ne sviraš, da nisi pre publikom, prosto ne možeš više da izdržiš i moraš ponovo taj adrenalin da osetiš i tu muziku u prstima. Znao sam da nikad više I can't stop loving you. Hteo sam da budem hrabar, muški da podnesem kraj. Ne, ja neću plakati, baby, baby, I wanna cry. Baby, baby, I wanna cry. Baby, baby, I wanna cry. Teo sam da budem hrabar, muški da podnesem kraj. Oh baby, baby, I wanna cry. Oh baby, baby, I wanna cry. Bilo je padova, naravno u 33 godine, mislim, neminovno je. Kako je naša zemlja menjala imena, kako je bila od Jugoslavije do male Jugoslavije, pa Srbije i Crne Gore, pa Srbije, tako se menjala i struktura naših fanova i naše publike i tako dalje. Bilo je uspona, bilo je padova, ali uspeli smo da izdržimo te 33 godine i evo Riblja čorba i danas puni arenu i mislim puni stadione i ja sam presrećan zbog toga. Sedamdesetih dvadesetog veka bilo je u meni nešto od čoveka. Ja sam davno mrtav još od onog dana, nas troje u sobi i moja sahrana. I uvek svečano obećam, a znam da lažem u sebi, da ću prestati da se sećam, ovo je poslednja pesma o tebi, poslednja pesma o tebi. Prestati da se sećam, ovo je poslednja pesma o tebi, poslednja pesma o tebi. Thank you.
posle tebe potop. Ništa nije vredno. Podmuklo zaboli kao kvarni zubi. Istina je da se samo jednom ljubi. I uvek svečano obećam, a znam da lažem u sebi, da ću prestati da se sećam. Ovo je poslednja pesma o tebi, poslednja pesma o tebi. I uvek svečano obećam, a znam da lažem u sebi, da ću prestati da se sećam. Ovo je poslednja pesma o tebi, poslednja pesma o tebi.